jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Dolazimo do 9. runde. Imaš meč pod kontrolom, sve si bolji i bolji. Mi dolazimo, a ja odlazim. By the way, zašto je ovaj meč bio, kad smo pričali da će biti na 12, na kraju je 10 bilo? Pa da, Leo je bio na tom sastanku čim smo došli prvi dan. I onda ni oni nisu bili sigurni da li je 12 ili 10, jer to je ta nova kategorija, sve je novo. Znači, prvak još nije zapravo ni obranio svoju titulu, Rivas, tako da sve je to novo, ne zna se. Na kraju je bilo 10, zašto, ne znam. Ali rekli su kao da je 12, trebao bi 12, da, bilo je na postoru 12. I odjednom kao ipak 10. Sad šta je to bilo, možda za Silver Belt bude 10, to stvarno ne znam ni ja. Ne idem u te dubioze. Pa dobro, nije ni bitno. Meni Leo rekao kao, e, znaš šta, nije 12 nego 10, ja rekao isto mi. Ja sam mislio prva runda gotovo, tako da nije mi bilo razlika. Ali volio bi da je bilo još dvije, brutalne vjeru da je bilo. To bi još bio, ali ovo je taman. Vjeruj mi, ko bolje da ne. Šta bi bilo? Vjeruj mi, stari, zadnju rundu mi je srce ostalo. I za mene i za njega, ko zna šta znači, bi se desilo. Znači ja sam u 9. rundi, ja gledam tebe i Buraz, onak, u 5. sam bio, ono, u 4. i 5. mi je srce bilo tu, nisam mogao gledati, ovako mi je srce treslo. I onda 5., 6., 7. kad si počeo dobro boksat, ono, fino, 7., 8. ja sam se opustio, Buraz, 9. runda dolazi, mislim ima još runda i prekide, pol. Prekidaj, ne, ono, onak mi se stegnulo grlo zbog tebe, onak suzu sam htio pustiti. I onda, Buraz, dolazi ona situacija. Kraj 9. runde, ja ono ne gledam, je ovo moguće da se događa? Bolje. Lik odsvira zvon, don, don, don i lik, bum. Šta se događa? Šta ti je bilo, ja sam ti, znači, u 9. rundu sam ga izdao sa krivom. Već te dva put već ranije udario nakon gomu. Da, ja njega ne krivim jer mi smo svakih zadnjih 10 sekundi odradili da, golf. Da, bila je tarapana. Ja da. To čujem, ja imam dobar taj onaj osjećaj ringa i svega. Možda on nema, ja ne znam da li je on namjerno. Tu je sudac i kriv. Brate, ti glupane, sudac, uskoči unutra jebote, riskira da te pogodi u glavu, to mora raditi pravi sudac. Uskoči između dva boksača, zaustavi mu ruku, to se radi. A ovo je tu ovako ide, boji se, vrate, svega. Znači, on je po meni najveći krivac. Balski je bacao sve što ima bio uzdrman svaku rundu, pogotovo pri kraju. Mm. Ti kad si uzdrman, ti tebe boli briga za zvono, ti ne skužiš. Ja ni ne znam da sam bio uzdrman u 9. rundi. Znači, nisam ja mogao znati da stanem. Di da stane kad ne znam di sam. Znači, mislim da je to sudac puno pogrešio puta. I sudac mi došao u sastavnicu prije meča, znaš, uvijek dođe. Da pametuje. Tako, ja ga ne volim sudce, to svi znaju, to nije opće ovoga. I on meni dođe, sudac metar 15 i kako je rekao, Babić, I'm your judge, ovo ja rekao, I'm good judge, znaš ovo, ono, zabavam se, kao I'm the boss. Pa ja rekao, who is the boss? No, I'm the boss, ja njemu govorim. No, I'm the boss, on meni kaže. A čovjek metar 15, kad pogodio šamarčno, ubi bi ga. Čekaj, on ti je Leo rekao šuti, jel tako? Ne, onda me Leo tako pogleda, ja rekao, you're not the boss, I'm the boss, znaš. I on kaže, no, da je okej, boss, good, you do the boss, već mi nažvicirao. Već mi je bilo ono, ajde. Zato ti je pustio tripu ajde, da te udari. Ajde, ono, idi ča, dakle. Brate, ono, maksi, šta glumiš budalu, znaš. I onda sam mu, kome sam rekao, ne znam da sam baš njemu osmino nekom iz njegovog tima. Vi ste tu zbog nas, brate, znaš, vi ste tu zbog nas, ne ja zbog tebe. Kako to ponašanje, ja sam, I'm the boss. Glupane, suda se šuti, nešto te vidim u ringu i vodi borbu. Ti za to plaće. Najbolji su suci oni koji su ne vidjeli. Ti za to plaće. Koji si ti boss? Kakav boss? Znači, baš mi je digao tlak. Sam je digao tlak. Znači, inače ih ne volimo od amaterskih dana. I bilo su dobri 10 mečeva, stvarno. I sad ovaj dođe boss, jebote, ti si boss. I kakav si ti to boss pustio da me čovjek ubije posle ringa? Ja sam kriv. Ali ti imaš svoj posao da zaustaviš taj udarac. Da, zato postoji dva osigurača. Uskočiš, a vidi se na uspornoj snimci. Dečko me gleda, cilja me, prvo je pogodio s lijevim. Nakon, bilo je na prvi donk ti moraš stati. Da. Ding, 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 prvi bio ding, ding i lijeva u bradu, direkt. I ja pogledam suca, ono, hoćeš napraviti nešto, glupane, jedan, majmune, hoćeš napraviti šta? I ovo je pogodio skrošeo. Znači, ono, ne možeš nacrtati gori scenarij za jednog suca da reagira. Kojiš, kako si mogu, pa vidiš da ide čovjek da me udara, ja ga ne vidim, ne gledam ga, ja on je tamo, ja dobijem šut i gledam suca. Ono, daj, ono, prekini ga, ću sami tri puta me udario iz jednog zvona. I bum. I ja se budim. A bilo je, pazi, sorry, bilo je u istoj, u šestoj i u četvrtoj. Ma da. Sim da se ti nasmio mu, ovak si mu nešto pokazao. Pa smije, ja izbjegavam, ono, da, znači prvi došlo, ding, ja izbjegam tri udarca. I opet svaki put pogledam suca, hoćeš reći išta, hoćeš napraviti išta, hoćeš mu uze bod. Mislim, bar nešto napravi, ono, aj ako si boss, aj kralju jebe, znaš ono.
I onda ti ovo, sad nastavim, zajebi sudca, pustim sudca. I bum, i ovoga, sjećam udarca, ali jako malo. Znači, ne sjeća se tog udarca, ali ono, osjeća se da se nešto počeo trest. I sad ovoga, ja dođem drugi dan, pobjeda, sve je super. Ono, ja gledam slike, znaš, ono, prolazim slike. I gledam, Leo me drži, ja padam, ono, ja idem. Gledam, šta je ovo, jebo, odkud to, pa nisam toliko u prvoj rundi pao. I tek onda sam ja vidio cijelu situaciju. Znači, ja nisam bio svjestan do zadnjih 2 minute 10 runde. Ja sam bio na autopilotu. Znači, ja sam punih 2 minute i pol bio na autopilotu. Znači, ono, standing totalno, knockout. Meni kažu, kao, kako si rekao da ideš dalje, nisam ništa rekao. Ja sam ne sjećam sudca, ne sjećam se kuta. Znači, meni Miro kaže, Miro Radić bio sa mnom u kutu, odličan posao napravio. Ovako su mi noge stojale. I Leo me pita, si dobro, da. Pojma nema. Ali on te budio. Probudi se, pa ja probudi se. Sjećam to toga. Se ničeg ne sjeća. Koji probudio? Ja se sjećam tek zadnjih 2 minute 10 runde. Još se ja sjećam da mi Leo rekao, neko se izderio Leo, ali Bobo ili Miro, 2 minute. Gledam, kako 2 minute, tek sam ušao u rundu. No, majko još ja kontam, kako 2 minute, i onako idem, povećavam tempo, jer imam još 2 minute, ja sam izdijem 3, jebot. Ko zna šta je bilo sad? Da, i onda sam tek vidio u ringu da sam bio totalni autopilot, samo sam primao šute, nisam imao uopće na tijelom ono, kužiš. Ja sam ušao u ring i sudac mi nešto rekao da mu da bod, valja stop. Da, minus. I ja nisam znao gdje da idem, šta da radim, kako sad minus, kakav ja bod. Ja gledam, ja tražim po ringu, tražim sebe, ono, doslovno, čudo priča. To znaš, ono, kad sam ja to shvatio da ti je tako bilo teško? Prvo vidio sam kad ti je Leo govorio ono, probudi se, onda sam skužio da on kuži da nisi tu. A drugo, skužio sam na presici, kad ste pitali za tu situaciju i ti kažeš da, svega sam ja to bio svjesan, znam da me udario, a vidim ti na faci, ja poznam da, bre, te, pojma. Da sereš, daš pojma šta se dogodilo. Ne, oni su pitali mene za prvi taj, ja sam zabrio, u stvari, ja nisam ni znao to. Tako da ja sam rekao istinu, ali ja sam mislio da me pitaju za prvi nogdown. Ne sam pojma imao, rekao zadnji 10, pa valjda sam bio svjestan, tako sam se osjećao. Nisam imao pojma da sam bio nogdownu. No, blag je već da on mene udario. Ja sam ne sjećao tog udarca. Znači, to je zapravo ja bio... sam dobio u direkt i pogledao sam sudca. I brup, 2 minute pred kraj. Znači, to nemojš objasniti normalnom čovjeku. Znači, ja na autopilotu bio 2 minute. A taj moj autopilot je jebeni Savage. Neć. Pa nisam tih prvih minutu, nisam. Samo sam se branio nešto. Ono, nešto glumio sam, znaš. Ali ono, to je moj boks. Znači, ja i kad sam u teškom nokautu, ja sam opet tu, znaš. Primam i jedem udarce. Da je on krenuo, da je on mislio, da je on vidio da ja ne kužim, vratno bi me završio. Da. Znači, on to je... ti bilo sve... A krenuo je on nešto? I a krenuo li ono, daš, pa se makne ono. Pa pogodio 3 čista pa se makne, nije bio siguran. Da, nije bio siguran, zato što ja si nešto kao, i vraćao. A ja ne znam di sam, ne znam di sam, nije di on. Znaš di si me iznervirao? Znači, iznervirao si me zadnjih 20 sekundi. Užasno si me iznervirao, da si mi bio blizu. Rekao bi ti, stari, ko je kurac radiš? Jesi ti normalan? Pa ono, imaš pojas, jasno je da si dobio svaku rundu osim prve i te zadnje, jebi ga, jer ono nisi niš radio. Znači imaš debelu prednost bodom. I on sad krene i ti ga, stari, još pogodiš nekoliko dobro puta. Znači ti si se pred kraj 10 vratio i onda si krenuo na pola. Na pola 10. Na pola, da. Kako je to izgledalo? Pa to ti kažem, ja sam otvorio oči, tako reći, kada je Bobo ili neko rekao 2 minute. Ja u glavi razmišljam kak 2 minute, nemam vremena i odmah ta... Iz amateških dana imam tu traumu da kad neko kaže pri kraju, ja znam da će mi uzeti meč ako nije neko nokautiran. Ja sam materijal morao nokautirat sve, imao sam samo 3 runde. I to mi je ekscelentno dođe za te stvari. Jasne. I onda sam krenuo u juriš, rekao 2 minute neću stat. Znači moram 10 udara, sam pravi 2 minute, nemam 3 minute. I zato sam ja krenuo jer sam ono čuo, gotovo je u mojoj glavi ono, ko zna, ja sam se osjećao ko da vodim. Ali ja nisam razmišljao toliko više, ja nisam bio svjestan ničega. 5., 6., 7. runda meni su prošle u bluru. Znači ono, jednostavno autopilot. Gotovo. Da, zato što su slične bile. Leo kaže, ide 9. runda. Da, i da, kad rekao ide 9. Ko 9. rekao je 4. Ono, ja sam imao što da je 4. Znači jednostavno uđeš u neki void, kako se zove, znaš, u nekakav tunel, uđeš i samo radiš. Ja sam boksač po prirodi, razumiješ? Ja sam boksač po razmišljenju. Jednostavno to sam radio, znaš. Nemaš ti sad... Ono kad kaže razmišljaj, ovo, ona buraz moje, ti radiš ono što ti znaš. Ja radim ono što je mene, što je instinkt, ja sam fajter. I Leo me naučio kako da to predočim u neku tehniku. I ja to radim. Nemoga ja sad ti mene, Leo kaže nešto u kutu i ja to napravim. To je gotovo nemoguće. Da, razumijem. Evo u 9. rundi ja se ne sjećam Leo. Znači on mi je dao sigurno 40 dobrih savjeta, a ja se ne sjećam toga. Ja ne znam šta je on rekao.
To je on sam rekao. Dobro, ali se sjećaš da si išao potuću opet zadnji 10-15 sekundi? Da, da, da. To si htio baš. Da. Koji si ti bolesnik, sorry, kad to moram reći. Mislim, ja znam da je zadnja runda i mislim, ja znam da je zadnji runda i sam još svjestan. Idem u glavu, skio, išao na nokaut. Jesi sjećaš proglašenja pobjednika? Da, kako, sve, sve. Ja sam odmah bio natrag. To je moj power, to je moja najveća stvari. Ja sam odradio poslije jedno 14 intervjua. Da, i dobri su intervjuje. I svi mi govore kao... I bio si elokventan čovječe, pa ti ništa nije bilo. Da, svi govore, ne moraš. Jedi Hrm mi nije dao da odradim na ringu. Inače sam na ringu trebao. Da, da. Kao, ne, ja rekao, ne, I wanna do it. I on kaže, no, backstage. Rekao, no, I wanna do it right here. Let's go. I on onako me gleda... Nije bilo vremena, jer ste bili do kraja. E, on me gleda ove i već otišli ove kamere. Trebilo je vremena, ali on je valjda mislio da... Mislio si da ćeš, da. Da, ali ja sam rekao, ajmo, let's go, do it. It's my job, znaš ovo. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.